znate da je to auto od moje žene? Nismo znali. Pa znate kome ste digli auto? Znate ko sam ja uopšte? Evo ovako stoje stvari. Imamo tačno dve mogućnosti. Jedna je da ja oštetim vas ili da odradite za mene jedan posao. Posao? Sva sreća pa ovo dobro organizovano. Pa koji ti je k***o bre? Klan, Play Premium. Nova razina slobode. Biraj što, biraj kad.